Da li uopšte treba da vas podsjećamo da smo došli do PTT Bisera, našeg Voje Radovanovića, koje nam redovno šalje za emisiju ponedeljkom uz nesebičnu pomoć gospođe Mirjane Hnaličke? Pa ne treba da vas podsjećate. Zato molim vas malo instrumentala, pa da krenem. Juče je bio 1. april. Naši političari su obeležili ovaj dan davanjem novih obećanja. Predsednik je ovih dana pozvao naše zemljake u dijaspori da ulažu u Srbiju. Ekonomisti smatraju da su zbog astronomske cifre koja je potrebna za upumpavanje u našu ekonomiju, vanzemaljci, oni koji trenutno rade i žive van zemlje, odjednom postali zemljaci, ali se veruje da ni oni nisu baš pali s Marsa. Iz Evrope su nam ovih dana stizale poruke da smo mi deo evropske porodice. Neki misle da je to zato što smo za neke tata mata, a za neke baba roga. Dobri poznavalci ovdašnjih prilika smatraju da stranke obećavaju milijarde koje građani nikad neće videti. Lično verujem u sposobnost naše političke elite i verujem da su sposobni da ostvare svoja obećanja, a posljednji put kad su građani videli milijarde, to se zvala hiperinflacija. Delegaciju poljoprivrednika koja je nezadovoljna subvencijama u poljoprivredi primio je ministar policije i tom prilikom od delegacije na poklon dobio kulen. Mislim se nešto, šta ti je hijerarhija? Pozornik, ako se pokaže, može da se ogrebe tek za neki čvarak, a ministar odmah dobije kulen. Što se same ekonomije tiče, pa ne bih baš da sitničarim, ali neki veruje da je kod nas privatizacija potpuno uspela. Nekada smo imali velike firme, dok danas imamo srednje, male i još manje firmice, kao i porodične radionice. Održana je i akcija Sat za našu planetu, u okviru koje je na sat vremena isključena javna rasveta u Beogradu i još 40 gradova u Srbiji. Iako je rasveta ugašena na samo sat vremena, veruje se da smo ga mi ugasili na duže vreme. Upamtite, oni koji su nekada čuvali pare u slamarici, danas uglavnom mlate praznu slamu.